Da podsjetim da smo mi 25. decembra prošle godine upravo u prostorijama Okružne privredne komore bili domaćini Republičkog socijalno-ekonomskog saveta, kada su svi partneri u socijalnom dijalogu bili prisutni u Pirotu i tad smo potpisali sporazum o formiranju lokalnog, odnosno gradskog socijalno-ekonomskog saveta. To smo sada formirali zvanično, dakle ovo je bio osnivačka sednica, osnivački sastanak. Socijalno-ekonomski savjet je u stvari jedno telo gde treba da uspostavimo još bolji vid socijalnog dijaloga i gde sve strane, da tako kažem, a to su javna uprava, gradska uprava sa svojim javnim preduzećima, to je Unija poslodavaca sa privrednicima koji žive, rade i zapošljavaju ljude ovde i sindikati koji imaju u fokusu kvalitet uslova rada, način rada zaposlenih i tako dalje, mogu da iznesu svoje stavove, ne da sučele svoje stavove, nego da iznesu i da se dogovore o nekim rešenjima koje bi svaka od ove tri strane mogla u praksi da primeni najbolji mogući način. Što se tiče same gradske uprave, mi ćemo ovde slušati inicijative sindikata, inicijative poslodavaca koji se odnose prema nekim odlukama koje mi možemo da donesemo i da poboljšamo njihov rad. To je naš interes što smo u socijalno-ekonomskom savetu, ali svaka strana ima svoj interes i mislim da će ovaj socijalno-ekonomski savet živeti i raditi i ponavljam, ovo je još jedno telo gde može da se uspostavi dijalog o svim pitanjima, bilo da su to pitanje kvaliteta života, uslovi rada, zaposlenih ili poslodavaca, šta su birokratske prepreke, dakle o svim pitanjima i da svako od strana koja učestvuje u socijalno-ekonomskom savetu iz toga može da izvuče iskustvo, ali može da deluje u pravcu donošenja nekih odluka koje poboljšavaju uslove života i rada u Pirotu. Što se nas tiče, mi ćemo maltene sve tačke koje su na dnevnom redu skupštinskih zasedanja dostavljati na mišljenje socijalnom ekonomskom savetu. Od njih će zavisiti, dakle, od sindikata i poslodavaca da li će te tačke dnevnog reda imati neke svoje primedbe, a slušat ćemo i druge partnere, dakle i poslodavce i sindikate, da li oni imaju neke tačke dnevnog reda koje predlažu za zasedanje. Dogovorili smo se da minimum jednom u tri meseca imamo sastanak, ali u zavisnosti od tačka dnevnog reda možda ćemo biti i u prilici da se češće viđamo.